Filip Car i Maja Marinković se nisu smirivali zbog snimaka koji su pušteni u Beloj kući, na koji se jasno vidi da ona flertuje sa svojim bivšim momcima Milanom Jankovićem Čorbom i Janjušem, te je došlo do verbalnog ali i fizičkog obračuna među njima. Car je doživao totalno pomračenje, te je u par navrata napadao svoju devojku. Maja je doživjela vrhunac besa i dovela cara do potpunog ludila. On je odmah odreagovao i krenuo na nju. Filipe nemoj, udavit ćeš je, vikali su za drugari. Sad je dobro pogledaj, diskvalifikovana ćeš biti za 3,5 sata, ponavljao je car. Vidjet ćemo, da vidim koga ćeš da diskvalifikuješ, vikala je Maja. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.